Dobro jutro, Srđane. Nalazimo se u Studentskom parku gde smo u jutarnjoj šetnji zatekli gospodina Dragana Dimitrijević i njegovu kerušu Micu. Dobro jutro, Dragane. Dobro jutro. Evo, recite mi, hoćete da nam ispričate priču šta se desilo i kako je Mica dobila svoja kolica? Pa Mica je kao malu udario automobil sa 3 meseca i ovo je praktično posledica zdrobljeni diskus i posle jedno 4,5 godine u trčanju je zdrobila 2 diskusa i ostala potpuno nepokretna. I trebala su joj kolica, vi niste imali para i došli ste na ideju da sami napravite. Naravno, pare za kolica to nismo mogli da skupimo. Ja sam neki mašinski inženjer po struci i onda sam seo i od onoga što sam našao u našim prodavnicama skrpio sam ta prva kolica koja ona imala, ovo su druga, treća, ne znam ni ja više koja po redu. Kako ona raste, tako i menjam kolica, proširujem, pravim nova. I tako je počelo, zapravo, to je postao vaš hobi. Upravo tako, baš je postao hobi. Ljudi me zovu, javljaju se, vide me, tako da ima popriličan broj napravljenih kolica koje se koriste, koje naši ljubimci koriste. I koliko vam treba vremena i kako ih pravite, gde ih pravite? Pravim ih u sobi. U sobi? Da, u sobi ih pravim, nije to ništa neki prljav posao, ima tu i tamo, naravno, svega i svačega, ali u principu se u sobi naprave bez ikakvih velikih buka, lupanja. Radi se sa plastičnim cevima koje se jednostavno lepe. Koliko ste do sada kolica napravili? Pa preko 40. Preko 40 kolica. Ja sam programer po struci, pa malo je moj veterinar, da kažem, preporučivao za svoje pacijente. Malo su mi ljudi... Širom Srbije, je li tako vas zovu? Svuda, i Srbija i inostranstvo. Pod tim podrazumem uglavnom bivše Republike za Hrvatsku, u kojoj najveći deo ima ih u Crnoj Gori, u Bosni i Makedoniji. Kako psi reaguju na kolica? Za divno čudo ima ih raznoraznih. Malo ih je da nisu prihvatili kolica skroz, a većina protrči posle 10 minuta u kolicima. Evo vidimo, Mica je upravo našla drugara, oni se igraju, a kako drugi psi reaguju? Ovo je dobro, ovo je zove da se igra. Ima ih svakakvih. Kiki, na primjer, trči za lopticom. Je neverovatno videti kako on jurca za lopticom. Baki silazi niz stepenicu ovde u parku. Mica se penje po Kalemegdanu uz stepenici, uz nagibo 45 stepeni i jurca naravno prevrće se. Dakle, to je najbitnije, da oni mogu normalno da se kreću, mogu i da trče. Naravno, kažem, baš sam ih razmišljajući o tome kako da napravim u odnosu na druge proizvođače kolica. Ja sam pravio kese ispod gde su psi držali noge u tim kesama. Na neki način su im noge stajale onako kako treba da stoje i to je jedan, verujem, veliki razlog zašto je Mica prohodala. Inače, ona je bila potpuno nepokretna, ona sad bez kolica, i ako je pustimo, ona će hodati bez kolica, hodaće 10 metara, onda će sesti, pasti, mogu da pokažem, nije nikakav problem, ali je sigurnija u kolicima, može da juri. Hvala vam, Dragane, na razgovoru. Mi moramo da se odjavimo jer je Mica, evo čekaju je drugari i da se druži, da prosto ne smetamo. Toliko za ovo javljanje. Srđane?